svima, ja sam inovativna svaki dan i dobrodošli u moj novi video. Sa mnom je, kao što ja to imam običaj i reći, moj brat Antun. Za danas smo smišljali jedan video i onda smo se odjednom predomislili i odlučili napraviti nešto malo zabavnije karaktera, da razbijemo monotoniju, da nije uvijek sve ozbiljno i slično tome. Došli smo na ideju da napravimo challenge. On je uzeo random sastojke iz hladnjaka, frižidera i iz kuhinje. Isto to sam uradila i ja. Uzeli smo male posudice i unutra smiksali. On ne zna što sam ja smiksala za njega. Ja ne znam što je on smiksao za mene. Imamo i ubruse ispod za slučaj ako netko bude povraćao tijekom ovog videa. Se nadam da se neće dogoditi. I možemo i početi, jel? Na mobitelu imam zapisane ja sastojke što sam stavljala u koju čašu, da ti mogu poslije pročitati. Može. Kutko će prvi? Ajde ti. Ajde ja tebi. Ajde. O, ja se baš bojim. Ajde, krijem glavu. Ne znaš što sam stavio. Trebala sam uzeti urus sam da dovolim. Majko mila, reci mi kad treba njem gledat. Da si išla? Pa ne, ajde. Moram stalno žmirit. Ajde, ajde. Ja sam otvori usta. Oj, što smrdi! Jopka s kečapom. Jedi. Ljuto! Aj, fuj, koliko si stavio tabasko i jabka. Aha, koliko stavio. Miješam. Pa sad ništa neću osjet dalje, aha! Evo ću godine malo popiti. Ova prva je moja. Uj. Gori mi jezg. A pa što stavio tako puno? Stavio dvije kape. Jeo! Kaj je vaga, čeno kapnu na jedno, dva putra kod osje. Moram se it vode. Sad sam ja. Pa dobro je pogodila si jedan. A nismo uopće smislili šta će raditi onaj tko izgubi. Možeš mi napraviti za suču. Aj, dobro. A, pišite u komentare, da. Koji izgubi. Što će morati uraditi onaj tko izgubi? Znači, pišite ispod u komentarima prijedloge. Aj, uj, Antune, pa zašto smo stavio ovako ljude? Dvije klapa. Nije uopće toliko ljude. Aj, zato ćeš sad i ti. Sam da odaberim šta bi ti dala prvu. Ali ja ću vjerovatno morat čitat poslije, evo ovo ću da. Kad stavila 10 sastoja. Čekaj, sam da izmišam. Dođi. Niće puno vidjeti. Jel ću jas? Možeš otvrt usta. Nije ne loše. Ozbiljno. Čekaj. Barba kumak. Men. Šta bi ovo moglo biti? Sad će onaći, ja sam popisala sve. Jer ja iskreno sam... Ali nemo pogoditi sad 10 sastojak u mene. Dobro, dobro, nema vezi. Mora bar 3 pogoditi, ali 2, 3. Pa imaju sam 2 sastojka unutra. Ovo je nešto isto... Aha, znam, onaj pekmez od jabuka. Otkud mi to? Nemam pojma, pa dobro. Ali nešto si skroz blizu. Barba kuna. Barbecue, onaj roštiljski. To je i nešto je kiselo, možda vodat kis krastavica. Hoćeš da reknem šta vam možda? Ketchup i onaj ačeto balzamiko, onaj balzamični oca. To on ti je isti kao, on ti zapravi isto, ja mislim, od jabuka samo koji on je ocak jabučni. Ali malo je koncentriraniji. Uglavnom, 1-0 za mene. Bićeš moj idući vanac. Lažeš, ne može biti bolj. Nije ljubi. Jel, još mi da ja, a ako budem poslije provraćam. Vidjet ćete koliko brutalna ideja. Čekaj, jel mi je još ljuto, sad ti si trik uradio jer ti si meni dao ljuto i sad šta god da ja probam, men, ja neću ništa osjetiti. Jesi promak? Jesam. Čekaj. Jesi ili rec kad budem trebalo otvoriti usta? Može. Paparoma! Jedi, ba nije paparoma. Jedi. Kaj je ovo? Kruh sa pastom za zube. Pa što sta
Sanjo, pa ne, pa zove se da ja tep šampun stavim. Ja, joj, pa ne moraš ubrati pasta. Oj, znaš kako paše ova pasta? Kada nisam. Paše mi ova pasta jer onaj... Kada nisam... Rasklađujem onaj... Kada nisam ga malo paste i probutala. Oj. A nisam dao uopće šansu da ja pogađam. Pa rekla je s fafaruna. Aj, dobro, onda ću ja tebe prvi. Pa ja nisam prvu pogodio. Ti imaš jedan... E, ja sad ovo sve gutam, da mi samo pravi zube pa se ponovno vrat na video. Bićeš idući. Sad stio. Ja. Hoćeš sad ti pripremiti ubrus? Ne treba. Dobro. Zdo, je ljubav. Ne znam ja, čekaj šta ti dala i tuči. Ovo jedno čuvam za kraj, evo ovo ću sad. Dođi. Ja mogu? Možeš. Moraš svuđu usta. Moj. Pograć. Šta je to? Dobro, isto čokolinu. Znaš li šta bi moglo biti? Ujel ja. A šta je da pogodi? Dobro je put. Da nije onaj humus? Mm-mm. Nisam se njega ni sjetila. Ovo je... Nešto je samljeveno, ali ne znam šta je. Ko čokolino s nečim. S čime? Nijem. Moraš pogodit. Ja imam ovdje zapisano, znači nema varanja. Šta bi moglo biti, ne znam, nije čokolino s... suljem. Čim je? Čekaj da nađem. Neku, čiji? Nije. O, znaš onaj umak s maslacem, onaj ramom gore što ima, nešto se stavlja preko lososa. E, što... Biber ili papar i čokolino. Fuj. Ako ćeš mogu ti dat pola voda, ali ja vodim. A, dobro. Jel ja vodim, imaš... ako sam ja, ako ja nisam ono pogodila, vodim jer ja sam imala pogođena, da. Ovo čak i nije loše. Ja! Može se i pojesti. Ne bi ja probala ipak, sad... Samo kad ne znam što je. Joj, Bože, dragi. Samo kruh s pastom sad zovem. Jel to bilo ono što s mam govorio da meni ne rekne? Nije, nije. Znaš što ima još gori? E, ajde, to je. Oj, čekaj. Moraš zagristi. Ono što... Čokoladno je. Jes, jes. A šta je ovo? Pa farona sa pudingom. Nije. Nije. Krem s pudingom. Nije. Nešto je ultra s pudingom. Šta je ovo? Ne možeš provjeravati šta je. Po hren s pudingom. Nije to hren. Nego, znam džumbir s pudingom. Nije s pudingom. Sa proteinskim pudingom. Nije. S nutellom. Ja. Imaš još tri. Ide idući, oj, oj, Bože, dragi, ovo se zgusilo. Ne daj, Bože, nevija. Aj, daj, dođi. Pa ne moraš ti probutat, tak ne možeš. Ljuta, jel? Ne znam ja, ti odluča ćeš probutat. Ne znam ja, šta ćeš s tim? Što nis donio nešto da možemo? A ti viriš, lako je tebi. A ja, na primjer, kad sam vidjela da je ono džumbir, onda sam znala da je džumbir. Ali dobro, nemoj više da gledaš. A dobro, kad je u tečnom stanju... Aj, dobro, ali neće ti više pokazati. Ovo, onaj, sosan, onaj, što sam na tebi nekako... Ljuti... Kabaske, ja. Ja. I mlijeko. Mhm. To sam ti stavila, vidiš, pametno. Kao mlijeko da ti ubije sos, da ti ne ubijem, znači... Želim. Sam da provjerim još jednom, jel to. Spremna sam za iduću. Jedva čekam kad ja dadnem... Poslije šta čuvam za kraj. Da ćeš ti ovo probati. Ali ako ti to meni dadneš prije, nek ja tebi, jer sve su nam ure namirnice isti kad živimo. Jel smije? Otvori usta. Umanj luhme. Ne, bez. Lađi, lađi. Puding proteinski krasavca kisela.
Kaj sad su nešto ovdje? Nije, zvači još. Ne mora biti krastavac. Peka. Nije. Šta je ovo? Šta je ovo? Piletna, piletna od ručka i puding od čuma. Puding i sem. Dobro, ja sve popio što ona me pripremila, ona ništa nije zapojila. Znaš ti, da sad pljujem ili nešto, ali stvarno. Uj, tebi još jedna starija, imam još dvije. Ej, iz ručka izvadio pilet, no kak si uopće? Upravi. Ja. Ne znam šta je kopa nešto u njemu. Aha, onaj jogurt umak, dressing, gestu, to je tata kupio, nisam to ja kupio. E što ostalo? Jesam. Aj, dobro, mislim na to. Ima još jedan sastojak. Dobro, pogodio sam paštetu. Aj, Bože, naš, muči me stomak. Odam nekako nešto. Govor, ubrno. Pašteta se i fuj. Dobro, kad ne pogledam. Unutra je bilo, sad ti reći. I možda onaj... Šta bi još moglo biti? Neće šikat. Neki komadića. Neće šikat pogledati. Kruh. Nije. Neće. Dressing od jogurta i glasa, med za kašar i onaj što mama pravi. Uj. I kokošija pašteta po raka. nije sponzoriran video. Uj. Čekaj, sad ja tebi. Da, to je med zadnji sad. Da. Oj, hvala Bogu, znaš kak mi je drago, mislila sam da će se više smijati, ali no, nekako sam čekam da operim zube i popim vodi hektolitar. Jesi li? Usta tvoj. Aj. Mahina. Dobro, nije toliko strašno. A šta je ovo po njom? Majoneza. Mahina s majonezom. Kako je? Isto pizza kad Ivan pravi. Znaš da on jede pizzu sa maslinama i sa majonezom. Ja pripremim za ovu iduću. Nije nešto biti zajeban. Zapraka. Ja sam glavnom ured pobjegla. Već i ja sam, ti nemaš više. Imaš još ovu šansu. 3-1. Ma ne znam da si 1 pobjedio. Pobjedio sam malo prije ono. A ja, dobro si. A jes. Čekaj. Yes. Strana sam, otvaru usta. Šta je ovo? Kakao i cimer? Nije kakao i cimer. Virio si u čaš. Nisam virio, ba ovo je neki začin i neki. Da, vam još ono. Hoćeš još? Ne, neću bar, hoću. Ja mislila, ti još, ti još malo ovog mog prata. Znaš šta je ovo? Ovdje ima ono... Korija, kurija, ja. Ne, da. Čisti cimet, ja gledala na internetu da nitko
na svijetu ne može pojesti žlicu cimeta i da se ljudi uredi u guži. Ja čuvala za kraj, ako se ugušiš na početku... Rekao sam bio cimet jednu. Ako se ugušiš na početku, ništa od mog videa. To je to, presno... 3, 2. Ma, pobjedila sam 100%. Uglavnom, ljudi, pošto je Anton izgubio u ovom challenge-u, pišite ispod u komentarima što bi on trebao da uradi. Obzirom da je izgubio. Da, a ja ću snimat to što on bude radio. Znači, pišite što će on morati uraditi kao gubitnik ovog challenge-a, a ja ću sve to da propratim kamerom. Joj, čekajte, sam malo da se malo napijem. Još ne mogu disati od onog cipa. Hoćeš od mene malo? Da sam mogu udahniti. Da, znam. Zato sam ti to i dala zadnji. Hvala puno što ste gledali ovaj video. Ljudi moji, nadam se da smo se malo nasmijali, da nije bilo previše gadno. Mi smo imali te face i ekspresije lica i vi bi imali možda i gore da ste jeli ovo što smo mi jeli. Ostanite na mom kanalu, bacite like na ovaj video. Obavezno se pretplatite, znači subscribe-ajte. I da! Do idućeg. U idućeg challenge video. Budite najbolja verzija sebe i ostanite inovativni svaki dan. Ćao!